Bivša zadrugarka bez dlaka na jeziku. Velika prašina digla se pre nekoliko nedelja kada je na Twitteru svanuo neprimeren snimak Zilhe Karikšik, bivše supruge nekadašnjeg učesnika zadruge Edisa Idefetića. Ovaj video ubrzo je stigao i do Dragane Mitar, njene ljute suparnici, nekadašnje jedove ljubavnice. Jesam, pročitala sam, pravo da vam kažem, ne znam šta bih rekla, baš se trudim da ostanem suzdržana. Tad sam, kad je to bilo, bila na moru, nisam bila tu, pa su me na društvenim mrežama obaveštavali, slali mi. Započela je Dragana razgovor na ovu temu u jednoj našoj poznatoj emisiji, a potom je i dodala. Pogledala sam snimak, ništa ne bih da komentarišem, svakom je verovatno to grozno, kad takve stvari izađu iz telefona. Šta znam, svi smo odgovorni za ono što radimo. Neću ja nikad ništa ružno da kažem, niti da bilo šta negativno govorim. Nisam ni ja bila bajna i sjajna da bih ja nekom držala lekciju o moralu, svakom može da se desi. Kako Dragana kaže, s jednom već odavno nema baš nikakav kontakt, a na njihovu romansu stavljena je tačka. Ta priča je završena, ja sam krenula svojim putem, on svojim, tako da nemamo nikakvu komunikaciju i tako će ostati do kraja.